I pozdrav svima ljudi, kao što vidite danas ćemo igrati Minecraft. Znači ja sam malo začeo svet, napravio sam pola kuće, fali mi još krov i idemo sada da iscepamo drveta da završimo krov. Inače ubacit ću i neke moje prijatelje na serveru da igramo zajedno, snimit ćemo specijale. Nego u sljedećem klipu razmišljam da radim bottle flip challenge ili crossbar challenge. Pišite u komentarima šta biste više željeli. Izvinite, malo mi je baterija slaba. I idemo. Inače, umjesto da napravimo običan coal, morat ćemo da napravimo charcoal. I stavit ćemo prozore. Kako bi kuća bila što više osvetljena. I vidimo da pada mrak. Znači idemo da nađemo kamen. Imamo 4, 5, 6, 7, 8. Taman koliko nam je i trebalo. Treba će nam jedan wood. I to je to. Stavimo jedan crafting table, pecnicu, sada gore stavimo to, tu stavimo ova, sada napravimo jedna vrata i par chestova. Evo ti chestovi će biti tu, inače nešto se zgličovalo. Da napravimo tu jednu baklju. Inače odavde će skeletoni moći da nas gađaju, tako da ćemo morati da popunimo rupu. Inače razmišljam da sada napravimo pod. Pa da, ajde, što da ne. Kad već imam vremena do zore, možemo da napravimo i pod. Idemo da pokupimo. Mislim da neće biti dovoljno, da neće. Ako ne, ići ćemo da se borimo protiv mobova. Znači, pišite u komentarima da li vam se sviđaju kvaliteti videa. Da, ljudi, ostali su nam još samo... Kako me prepode. Čekajte da ostavimo stvari u chestu, kako ne bismo izgubili. Ne, to vratimo.